Ajde, izvini. To smo da riješim problem, čekajte. Ja sam dobio informaciju da vi želite da date dokument. Zgasite to da znam. Ne, ne, moj da ga. Naše pravo, da radimo svoj posao. Znači vi verovatno hoćete da pošaljete poruku da mi ne možemo, ne smijemo i ne znam šta da dolazimo u bilo koje. Mi smo bili ovdje, evo nas. Znači, ako mislite da nas plašite, samo pravite kontrajasno. Znači, gospodo, mi nismo ovi vaši odavde koje možete da džapite, šibate. Ja sam rekao da sam Rešat Kojović. Moji su rodom iz Hrtice, protjerani su. U periodu kad su tjerani na svojih prostora i vrlo je loše što se gospoda i tvoja gospoda iz policije ponaša na ovaj način. Znači, u pitanju je delegacija vjerske zajednice koja treba da bude ispoštovana. Ako i postoji neki prekšaj, u redu, nema problema. Ako ne postoji prekšaj, treniranje strogoće u najmanju ruku bez obrade. Imate granicu na kojoj smo prešli, pozovite, pitajte, dobit ćete sve što treba. Ovo nije ni granična policija, ni granična služba. Neću da ugasim. Ne možda me zamoliš. Ugasite lepo. Ne radite to. Ja da vas zamolim, nemoj da radite to. Ja bih vas zamolio da ne radite. Ja pokušavam, znači, da riješim ovo. Ja pokušavam da riješim ovo. Ove stvari, do njih će se tu daleko. Znači, ovo je jedan bezobrazluk od strane tvoje policije i vas. Vjerovatno, oni ljudi rade svoj posao. Ja su dobili naređenje da zaustave kolonu muftije, da istreniraju strogoće, da bi muftija zapamtio kad je bio bilo. Sad je za vašu poruku. Gospodin, ugasite! Zašto da ugasite? Možda mi je novinar. Vi radite svoj posao. Vi ćete privedeni. Ne može da bude priveden. On je, eno, vi razgovarajte sa Rešadom Plojevićem. Sad ćemo. On ništa. Samo razgovarajte sa Rešadom Plojevićem. Zaboravite.